či tej daj. O, ja zaspala. Srame bilo. Una, moja drugarica, i ja smo se uspavljivale. I onda, kako to biva verovatno u većini kuća, a roditelji zaspu, a deca i dalje budna. Jel' tako i kod tebe? E, sada, na samom početku, evo nam nekih savjeta. Kako lepše i lakše da zaspemo? Koji su to vaši savjeti za lepši san? Naravno, ne samo kada su deca u pitanju, već je mi odrasli, deca nekako i zaspu. Ali mi, ako smo pod brigama, nekim stresovima, onda nam bude malo teže. A postoje neke cake kako da lepše utonemo u san. E sada, Una, kako ti najlakše zaspeš? Pa, lepo. Kako lepo? Šta radiš? Šta radiš pred spavanje? Pa prespavanje je malo se igra. Igraš se? A onda kad sedneš i legneš u krevet, šta onda radiš? Pa tada malo gledam telefon i tata mi češka. Tata te češka, ti gledaš telefon. Pa šta gledaš u telefonu? Pa Ryan. Ryan? A zar nije lepše da čitamo knjigu? Pa tata mi ponekad čita knjigu. E, pa to je sigurno lepše, jel da? A zaspe tata dok ti čita knjigu ili ti zaspeš prva? Ko prvi zaspe? Pa ja prva, pa ono tato ide u krevet pa spava. A, znači ipak ti prva. Da. Viš, ko mene ponekad i ja zaspam pre deteta, pa on tako tupka kao što si ti sada mene. E, da pitam vas, koji su vaši savjeti za lakši i lepši san? Izvoli. Ja imam savjet u smislu da se u slično vreme legne uvek, jer onda čovjek iako je odmoran pa ne može da zaspi, ipak je razvio refleks i u to doba ipak zaspi. A misliš da već samo po sebi krene organizam da, u san jer da. Je navikao tako? Jeste, jeste. Da znaš da tu ima vrlo logike i da sam ja čula da je to tačno. Znači, tebi pomaže? Meni pomaže. Uh-huh. Koliko sati ideš u krevet? U 2 ujutru. U 2 ujutru? Ali uvek u 2? Pa od prilike, nekad i kasnije. Nemešaš 1 ili 3. Dobro. Mogu da vas pitam sve, uzmite ove papire pa mi napišete koliko sati obično idete na spavanje. Budući da svi stručnjaci kažu da je najbolje da na spavanje idemo pre ponoći i da je tada u stvari najbolje da se zaspe jer je onda najkvalitetniji san. Pa mi zanima kada vi svi idete, da li to bude pre ponoći ili posle. O koliko sati ti ideš u krevet? Otprilike, da li oko 9, 8, 10? Ne znaš. To zna tata, jel da? Dobro. Da vidimo. Možete samo da podignete visoko. U 1 posle ponoći, 1 u 11, u ponoć, u 11, 11, 1, 23, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 23, 1, 1, 0, 3 sata ujutro, 11. Rekli bih da većina ovde ide, 2.30 čak, evo. Vidite u 10 najranije u stvari. Najranije da mi je u 10. Većina ide iza ponoći, a kažu da bi trebalo pre. Mada i meni se dešava vrlo često da idem posle. Dobro, dakle, ako želite onako kvalitetniji san, kažu da je bolje i za ten, a i za san da se ide pre ponoći. Zatim, imamo li još neki savjet od vas? Baš me zanima. Evo, hoće. Pa ja, na primjer, najlakše zaspem bez jastuka. Bez jastuka? Bez, da. I prijeti više leđima. Da, i mislim, naspavan sam i sve tako da. Ja sam svoje vremeno spavala bez jastuka. Da, ja već godinama ne koristim uopšte jastuk, tako da. Da, ali sada mi je lakše sa, ali ne znam da li ima veze s godinama ili s čim. Dobro, imamo još neki savjet. Pa ja evo, najlakše zaspim u mraku. Nebitno je vreme kada legnem, ali da mi je sve pogašeno, znači televizor, lampa, spustim roletne, sve u mraku i tad najbrže zaspim. Jesi ti plašiš mraka? Spavaš u mraku ili kad je svetlo? Kad je mrak. Kad je mrak. Ne plašiš se? Odlično, bravo. Imamo još neki savjet? Na topao radijator kada stavite pidžamu, pa se ona dobro onako zagreje, pa kad je obučete na sebe, onako odmah san povuče i kada legnete ispod toplog jorgana, brzo se jako zaspi. Kad je toplo sve onako. Da, sve ušuškano. Slažem se. E sada, ono što kažu isto stručnjaci jeste da laptop, telefon, televizor i sve to nikako ne bi trebalo držati u sobi, jer i tekako utiče na naš san, odnosno na loš kvalitet sna. Pa me zanima koliko vas drži televizor ili bilo koji od aparata u sobi. Zeleno je da, držite, a crveno je naravno ne. Da vidim. Većina da. E sad, zanima me, da li vam to služi nešto od tih
uređaja za uspavljivanje. Da li lakše zaspite uz televizor? Eto, to je moje pitanje. Zeleno je da, crveno ne. Znači, uz televizor većina lakše zaspi. E sad me zanima, evo neka neko uzme ko je rekao, možeš ti, na primjer, uzmi mikrofon. Kako? Pošto imam problem s mužom. On uz televizor, ja bez televizora. Onda dok on odgleda sve svoje, pa utone u san kao bebe, onda tek mogu da gasim i da lepo idem ja da spavam. Hoću da kažem, mnogima smeta svetlo u prostoriju u kojoj spava, ali ja sam tip osobe koja ako nije imala kvalitetno sadržajan dan i nije se izmorila od nekih fizičkih aktivnosti, uveče ne mogu da zaspim nikako i onda pustim neki film ili serije koje mi nisu nešto mnogo zanimljive, tamo da me onako uspava. Mm-hmm. Nađem neki položaj u krevetu koji je za spavanje i katad zaspem uz film. Lakše dešava ti bude kad nešto se tamo dešava da zaspuš. Da, upravo. Nikad se da to navići neće. Teško je, da, ali da, mora se naći način. Da, ali eto, kažu da to u stvari malo negativno i utiče. Sad vidite da su iskustva različita, tako da svako najbolje zna. Ali po zdravlje svakako nije dobro da imate kraj sebe i telefone i sve te aparate. To je sigurno tačno. E sad, ako vam pomaže da lakše utonete, neka, nađite neko ko će da iznosi televizor noću, šalim se. E sada, isto tako kažu da je jako lepo da se popije šolja toplog čaja pred spavanje, a još lepše da se utone u san sa čašom toplog mleka i da je tada mnogo lepše i lakše. Nemojte, ovdje vidite na podu ove tegove, nikako vežbati pre samog spavanja. Potrebno je da prođe 2-3 sata pre nego što idemo u krevet, tako da završite vežbanje malo ranije. Može mleko, voliš da piješ mleko? Izvoli. Čin, čin, malo mleka pred spavanje, pa jedna lepa priča. Ali volite da čitate pred spavanje? Da. Da? Mada mene i to razbudi, onda mogu do jutra da čitam. Tako da eto, i to je relativno u stvari. Izaberite za sebe što vam je najbolje. A ja mislim da kraj ovakve devojčice ili nekog slatkog deteta je uvek najslađe da se zaspi. Jel' tako? Ćemo da čitamo.